Sve radila muškinje, što nije i mene da i ja pre Rim ženila se 5 puta, briga me. Tu bi dovela da valja. Sad je zgodno, ljudi, draga djeco, nemojte se nipošto rastajati. E, šta sam ja izdeverala, mili Bože i dragi. Ali evo sad si našla svog fikreta, jel de, hvala Pa i Bogu. sa njim sam deverala. Po 20 ljudi mi dovede pred vrata lovaca. Ne pitate ni imaš li kruh, ni imaš li gotovo, kremeći stara vam iznosi jest. Po 4-5 žezvi se kafe zaspi. Takva nano vremena nekakva I bila, jel de? napiju se, ne mogu otići kući, hajte gor nasprat po 11 ljudi gor noći. Ne smiju vozit, ne mogu otići kući noće, pa će i sutra u lov povodu. A sad se čovjek je popije pivo i rastane se s njim, otišao. Ode od čovjeka, kad neće, sinoć popio pivo. Ti Ne više. trpe žene sad ništa na ono. Ništa. A ja po čitavu noć pečem ljebove i pogače razvijam. Zove me peti dan. Hej, djede, kako si mi, šta ima, gdje si moj spasio se? I da oprostite na izrazu. Ja sad kaj pišam preko puta. To ko pojede 3 kile, on je sebi očistio i vene, i pluća, i Šta što mene kaže po ono... kuću? Ne moraš ti ne po kući snimat, nije mi fino Da urađeno. ste mi živi, zdravi, ništa se ti nano ne sikiraj, Boga mi blizu, je 80. Nema ko radi, Bona, ništa. Ko ucuri? Kaže, one meni jučer, kad su došle sanjive, ponušle doručko, Nono, ko ti radi? Reku, niko je, Nana jebo. ko cura, jel da sama sebi uradi? Ako na večer malo oduljim šta uradim ili ustanem ujutru, neću leći za sabaha, to mi je da uradim. Ako ne merem drugčije, ne merem, šta ću? I ne treba nano se forsirati, dej ti nama sjedi da mi Stvorila ovako si malo mi popričamo. prijateljsku gračanici, da Ej, se mi jesu po mi rod rođeno. rani, prijatelji, dragi, Došla je svekrva s mladom, imao je ovaj sin neki problema sa nekom šerijom u krvi. Aha, sa bakterijom nekom, Bakterije ja. nego. Možda ona šerihija, E, ja. od Tuzle do Sarajeva, Ja. kada je sve klinike obašao. I ništa mu nije. Ništa mu ne Oni mogu bogati naći. imaju svoje firme. Oni rade firme svoje imaju. Kad su došli ovdje, ja gledam sad u ovu svoju. Šta ćeš mu Šta ćeš mu kretiti? ti sad da ženi? Reko, šta ćeš ti vi? Sad ćeš Šta vidjeti. ti to nana, jel imaš? Šta Ako se ti liha ne ima? neko potrošit, Evo vidiš. ozdravit će. Na vaki od Ako cijeli nek ti je ne. napravila. Jesam Čovjek je odmah napravila. potrošio. Kad je isto da ga kada na glavi malo bocne. No, u Bosni ta se Čurčić prospe i odmah je tude u Čelovi. I ona je njemu nešto to smislila, smučkala, napravila. Nisam smočkala, da ćeš vidjeti kako je. Da, Što je ja tu. ne da Da, odmijala, je ja, tu. što ne I pomogla mu. Ta njegova žena zove. Hoću doći s kolegicom, kaže, i da Draga, dođe, vi kaže, sad mi se naroj, dragi odužila. djede. Nek vas dragi Allah nagradi u mojom mirne sa rasta kosa. Na onima. Kada nemoj da ide iku doktoru dok ne potroši sve tri teglice. I nek onda ide doktoru da vadi krv, ako bude bila ičija krv bolja. U tom momentu u ambulanti, ja nisam niko i ništa. Kada je došao ljudi zadrali očima, je li to moguće, pa čime se obojicirao, pa šta ti, pa vi mi pomogli. Ovdje od vas do Sarajeva, sve sam ja vas obašao, ljudi moji. Ali ne pomažu. Pomogli ste mi, to hvala vam, pomogli ste mi. Nekad ne pomažu I lijeka, ona mislim. jadna, od te milosti, ima i svekra, i svekrevo, i mater, i oca, Da, ne nema ima djeda. tatu I namjela ovako mene sada. miluje, a ti meni budi djed. Hoćeš, no Evo, hodio, eto ja hoću, sam rekao sinja. meni trave umijem. Hodio, sinja. Evo, vidi. To je više trava, jel neka? 7 vrsta tu neki trava. Eto malo, a I onda se osuše, najviše... vjerovatno i ovako uprah, jel? Jo. A ove su mi za sve, ono, za smirenje živaca, za jetru, za želdac, za... Evo, ovdje Kako vidi to? kako to miš. Ovo je malo blaže, ovo kod je malo jači. Oto je vam žara najviše i Aha. kunica i bukvice i ide, ono... Ovo je čudo ide za O, ja, o to sam eto već potrošila, Ja, ja znači ovo malo... liječi sve tako za želdac, za jetru, za... E, o to je za jetru, za želdaca. Kogod odnese, nikad se nije ni požalio duše, ja kajem.
Allah pomaže, ja ću uraditi koliko mogu. A to ide sam tri kašikice ove suhe trave na pola kile meda. No, tu ide jedna veća kaškica, ali tri posvane male na onu teglicu. A kako si to nano došla do toga eto, da napraviš to, da iskombinuješ? Sve sam ja to sama sobom izmišljala. Nisam nikad ni od kog ništa ni čula ni vidjela. Sama sobom. Jedino sam gledala u televiziju kad se dala na... Aha, kad pokaziva koje su dobre trave, ljekovite, ja nju odmah idem tražiti. U momentu je tražim. I onda kad dođem kući odmah nešto pravim. Ako pravim i one za hemoride, ja čim čudnim koji je korijen iskopo, koju je grančicu lomio, ja odmah idem i ja to uradit. Pa da vidim, znam li ja to napravit. Nije meni bitno, ja da za tri naredit. Pa ako i naredim da valjaju, vidit ću, ako ne valjaju, neću. I probaš na sebi, jel da vidiš pa ja, da li je? Da vidim kako izgleda. Poskok me ujo prija na 10 dana, Hadžilanskog bajrama. Mm-hmm. Eto, nek rekli, nisam utila kaza 3 dana. A nisi išla doktoru na ono? Ni doktoru nikome nisam išla. Ono ti natirala me nakon 2 mjeseca, keve, idi mama, u tebe sad krev, ni za čeg nije, idi mama, izvadi nalaz. Ušla izvadi nalaz, lam jednog autobusa, da ko hoćeš, doniću ti ga. Super, krv, viče meni ona doktica na ono, mogla bi kome krvi i dati, a što će, ako neću uzimat, neću dati. Pa jo. A ništa ti nije bilo da si osjećala kad te uveo u poskog? Ma di ne, di nije, ja samo upadam. Sad me hiti, neko gurne sprije da neko straga. Ja. I trne mi noga do kolina, evo i sad se zna. Meni gleo neki dan, oni se rajla, gleda, eto 3 mjeseca. Evo njegovi zubi, vidiš koliko je noga ovdje tvrda. Ja, ja. Evo. Ime. Ali sve ono, evo, ovdje su sve bile ne crne kocke, evako, dovle. Isto se, ja ovako kad uzmem u slanu vodu i izbanjam, isto se on skroz ukaže, pa se pojede ovako motat, hajde, reko, biš, kudam si unišao, onda izajde, ti nisam te zvala. I nije ti ništa osim toga, nisi se plašla da ideš u... To je fenomen. Bolnicu da odješ. Kažem ja, došla, izjela odgora, on sjedi kada tebe nikaže, no reko šuti. Ja odmah u sobu uzmem veš čist i u banju. Kaže on, ne meraš u banju, reko što? Bolje procurio, kaže ne valja, nisam smio ključe da se, kaže, ugrije, ne meraš moć. Meni reko valja, kakva god je neke studena, imal vode u boljeru ima. Bojim se, ja morat ću i doktoru. Trne noga, ne meram, ne znam, ja nisam donala ni papuče na nozi. Nakon 3. dan išla gor našla i. Ne znam da ima, samo trne. I et. Ali ja ovako kako pritisnem, 2 kapi krvi se stvore na 2 mjesta, isto ovako crno ko katre. I dok ne obrišem čorapom, neće se prolit. Kad obrišem, ja opet ovako pritisnem, ono opet 2 kapi crne krvi. Sve jedno 5-6 puta ako sebi istisno i dođem kući. Odem se kupat, ko neće kaziva da me nešto ujelo, šutit ću, natirat će me doktoru. Sad će nazvat me Vlido i riće, hajde, moraš ići, ide sav svijet, idi i ti, ja što ću. Doktor, šutim ja. Ko vola da nam hoćeš stavit večer, reko ja nešto sva dršim, reko, ne mogu nešto mi se, reko nebesa, možda sam izgladnila, hoću. Šta ima, kaže, eto, rek, ta od iza Nerene izvadi hljeba, u Reni ima, reko, pečeno u tefsi, ono je ponesio ovdje, ide mi jedan, reko, paradajz, jedan u sobi, reko, tam na onom krevetu, onom valjničiću, kaže, on dobro, i on donese. Ja jedim, sve meni noga trne. Tuk sam ja jela, vlikije se ovako stvorio mjehu roze, isto da si vrgla pod kožu nam finđan, roze. A kako nije dalje otišla, jesi zavezala šta? Nisam nešto, ništa, ni zavezivala, samo se ošla kupati, obukla. I da sam spremna, kako mi bude. Ne, bare, ko šta ću ja tebe nosati, ja šta ću. Pa trebalo bi, a sad kontam kako Nena nije se ni prepala, ni ništa, no, pa ništa, da ode evo, doktoru. Evo, šta sam ja uzela, ovako, kaže ovi, šta to razliko? Biš
No je staro da već lajem pred ovim dijetom, a pred tobom nemoj snima se ne sve. Koliko sam ja blentao. I ja ti ovako gledam, ono, šta ti, gdje će se udarila, biš reko, ne znam ni ja. Uzmem ono svoju šolicu, njoj ima maslinovog ulja, dole nam je ova pravog, onog iz Italije, 5 litara, ono zeleno što nije prerađeno. Njihovo domaće. Ja, ono što oni ostavljaju sebi, u njej čovjek radi u toj firmi, samo masline, 25 godina. Sada dovedite mate. I ja malo namažem maslinovom uljam i ovo pokvasim i dosta soli šaku. Vrgnem i ovako obložim. I sjela ja i pletem, pružila noge, kažem, pa kako se udarila? Biže, ko šta ja znam kako sam se udarila. Udarila se, pa hajde. Znam, opet ću kad klanjam jaci, opet ću ja to sebi zamotat. Iću leći. Ali mene samo nosi, sad ja vidim, on sjedin, onda sad na plafonu. Bila, a meni se ništa riješ, to je, sa mnom. Šuti. Sve se o meni okreću. Kaže, sutradan on meni, ajmo malo oko čela radit. Kako ne znam, nisam nešto dobro. Samo koje malo dimili, samo ćemo jedan sanduk. Joj, kad je mene zalilalo, ja sam se svako prislala. Kad je mene, da sam vam na stepence, ja bi se sva pribila, ja sam na one jagode bubila. Isto da me dođe koji ovako vurnu sleđa hiti. Ne boli mene ništa, ja ne mogu lagat, ni, ne boli me ni ovo više. Ja. Pa otrovo taj. I ja ti, opet ja sebi zamotam, sutra šta ću ja, Bože, početi ja sebi. Ove jedne kape, uzmem sebi, namećem ovoga do umede. Vi vrste, dva galonča, šta to praviš ako treba? Odem ja sebi sam kol opera, otkinem 3 lista i skuham jedan čaj, ono je zgorak, ali ja ću popit neki šta hoće, jednu šoljicu. I to ja popim. E odem, izgulim glavicu luka i bio mlad luk, pera ima je. Što sitnije isicam i u šoljicu i kašiku meda i pokusam. Ja znam da med i bijeli luk u momentu sve otrove briše. I ja sam to 5 dana trošila, svaki dan po jednu glavicu. I oni koloper svaki dan popijem i slatkog pelima vrgnem. Čaj. Ne boli mene, samo ostale su 2 kraste velike gdje su bili zubi, gdje ulje. Ali nisi više imala ni nesvjestice, ni mančana? Jesam, ja imala i mjesec dana, bo naprije isto upadni. I opet dana nisi se usudila da odiš. Nikad nisam ti. U četvrtak. Nana se, izvini djede što te prekida, Nana se zarekla da ne ide doktor, jel ne? Ona je razmišlja kako on je brat u bolnici mladi. Od korone ubijene. Da mi nije rekla da moram primiti vakcine, ja bi isto. Ona od tada, razumiješ ti, ne vjeruje više doktoru, kad bi ti dovela doktora s Marsa. Najvećeg stručnjaka. Ja, ona bi kazala, ne treba meni, neće od njega. Ne mogu, Asima, ne mogu nikad. Ja ti u četvrtak, on ode gore u sati 3-4 ramaka, trebaju nam kada gore. Idi, ja uzmem, nazovem ono, apteki, rekom. Tim reći ovako, kad koga uvide iz mija šta treba krema, uzmiš, kupiš nekciju kada je 23 marke i 2 vakcine moraš primiti, jednu sutra, jednu prekstra, one su po 23 marke, treba li im još para? Malo je to, reko, ispustim ja. Aj, reko, hvala ti, koga je uvila zmija nano, a zna ona mene po, i po telefonu da nije tebe slučaj. Ma nije, reko, gori jedan vikendaš meni kaziva, reko, kako mene, biš buna. Ja spustim i šutim, neću ajći. Vi 70 maraka njima dati, ja što ću. Šutim ja. Zar je skuplji 70 maraka od mene? Jel je od tebe? Ja, od života, ja mogla sam, mislim, hvala Bogu, pa je organizam takav da je to podnio malo bolje, eto da. Zar je skuplji 70 maraka, 100 maraka, hiljadama ljudi daju, pa ne mere preživi, pa umri, pa Bože moj. Ali ona, ja dolazim u petak iz džamije, dolazim večer. Tek u petak ja njemu rekla, a mene u utorak ujela na večer. A prvo ujutro mi kaže u utorak, kad bi ti stari mogu s Kosovom meni od onog sijanja, ono zdravo pokositi, ne mogu ja god prolaziti, strah me zmija. Joriko, vidjela pa ja rekao, da ulazi zmija odmah Kosovi, Jelekiju i gore, i drugavice imam i nakosim, imam na kamaru.
Sve sam ja gore učistio, iznad. Mora ići bosa što se tiče čistinije. Ja, ja. Ali kako je traktor oro, pa ostala na obalisa brazda. Ona je nosila donu nogu ono, ispod nje obalise, desnu, a lijeva je bila gore na onome. Samo sam ga čula dime kao je desnu. Mene samo ovako bocnu, kako me ovdje bocnu, tako u sred srca. Ja sam uzdala što me ovdje bocnu. Ja, ja. Ja ovako idem, ja nam ograde idem, ja nam ugradili one mreže i najbe... Betonski ono polje, ja ti ilala na one mreže. Za nesvijestila mi se. Aj se li ja dol podani orah pa vidi šta je. Kad ja dole ovako odgrnu čorap, bili na mene debeli čorap. Ej, nešto me skroz čorap ujelo. U nesreći da imala debeli čorap. To ja, bi ja... nije najbolje ja, nije ujela. To bi ja rebi ovaj krv, cr... Odmah se stvoriše iza onog dvije crne kapi krv. Crne, ja sam jedno 7 puta istiskivala sve crne, katrene i to. Neće se proliti, istisneš kap, ne ide strmu, tok ne obrišeš. Ali eto, hvala Bogu, Nano, ti imaš i ove sve neke preparate, ove domaće što ti praviš. Spominjali smo nešto malo prije, onako šta imaš sve, ali šta imaš još onako, evo, osim ovih u prahu, ovako, biljaka, jesi još nešto pravila mehleme ili... Jesam, krema, imam 2 vrste, jedne za hemoride, jedne za... Ovako za svašta, za ruke, ovako, za... Ovdje, ja. Kad ljudje za ruke, ovako namazim kremom par puta i to onaj... Aha. Ne boli, ne boli, to je ne boli. Oporavi se, ja. Eno vidiš, ovo sam baš neko dan, ono je poslala u Ameriku, dojde oni čovjek, odnese 6, ni jedne, rekao. I ja te odmah sutradan, subata, osvanjiva, rekao, ja trebam napraviti kremu, a kaže, on ne mreš u su... E, ona žena me nazva iz Maglaja, ja ću kananić u Zenicu, treba im bar jedna za hemoride i one i 5 treba meni, kaže, za u školu traže mi, kaže, idemo sad ono predaju koja su djeca propala, šta li. A ja je rekao, bit će. I ja ti, začaskom, a oko pekme zaradim, ja i to, sve. Sve se uspije na ne. Sve, okay. Ja. I oh. Napravim 24, eto, da malo istrlja. A šta je ovo? Koja je ovo kombinacija? Ma ja, cine, kad bi tebi rekla kombinaciju, ti bi se obandačila. Rekla, šta će? Ne mere to niko stigni. To neće niko raditi. A Nano, gdje bereš ove trave sve, ove biljke? Je li tu negdje okolo ili... I imam nešto bolji i ovi posađeni sve oko kuće. Ništa Aha. mi ne meru nić prljati. Kantariju, čubru, ja. Veremsku, macinu travu, e onda onu limun travu, to fino, za smirenje što je. Uh-huh. E, koloper... Imam ledenjak, imam eto i ovu, na stepenicama jedno vidjela se aloju, imam ovi sve ljekoviti, imam slatki pelim, imam oni gorski pelim, sve donosila grume i sadla sebi okolo kuće. I ti to nekako sve poslom nahođen, hajde da kažem neko, neki onda, svoj recept koliko čega i ja, nisi nikak, ja imam nisi nikak kog dobila ima, recept ili našla nešto. Imam svoj recept, Nevena isto nabrala i osušila dosta i sameljem i njega za ove kreme, a kad imam mećem sirovi, a kad nemam zimi mećem suhi. Idi vidim, samo bavim. Jel se može Nano onaj, sve pripremiti ovako koliko ljudi traže, koliko zove? Pa eto što ja znam, pripremim. Nekad pripremim, kad me nazove čovjek prija na dan, pripremim sve što mu treba. Neću spavat, a pripremit ću, neću slagat. Ja sam rekla, dragom Allahu, neću slagat. Svaka čast, Nano. Nisi to ko što kaže, nikad ja, više zahodati i nije. Sve to, ali ti... Onda odem u ovu gore njivu, je nam je ograđena, isto naberem dosta žare prolećne. Ja ne berem one žaru jesensku ni ljetnu. Uh-huh. Ja samo prolećnu kad je ozdo ljubičasto liš. Uh-huh. Ja odmah uzmem 2 kante, jednu kesu i ja gore u njivu. U mene sve ako ispod vrha bude žara. Ja to donesem, naberem gore, nema niko ne živi na spratu, 2 čašafa prostrem na jedan, prostrem kunicu na jedan žaru. E onda kad kantarija stigne, kad stigne oni Petrovac i to odem sebi naberem. Eto.
Jel nekad mati, ne znam, ono nekad ti prenijela, nije znala moja nešto mati, oko ona ljekovitog nimala bilja? Nikad nas šestara bilo djece, to je se radilo, to je se živilo samo od njiva, od posla onog. I moja mati mlada je umrla, 62. A vidi, mene ostavilo da se preko sve rodila muškinje, što nije i mene, da i ja preživim, željna sa pet puta, briga me. Tu bi dovela da valja. Sad je zgodno, ljudi, draga djeco, nemojte se nipošto rastajati. E, šta sam ja izdeverala, mili Bože i dragi. Ali evo sad si našla svog Fikreta, jel de, hvala. Pa i sa njim sam deverala. Po 20 ljudi mi dovede pred vrata lovaca. Ne pitate, nimaš li kruh, nimaš li gotovo, kremeći stara vam iznosi jest. Po 4-5 žezvi se kafe zaspi. Takva nano vremena nekakva bila, jel? Napiju se, ne mogu otići kući, hajte gor nasprat po 11 ljudi gor noći. Ne smiju voziti, ne mogu otići kući noći, pa će i sutra ulov povodu. A sad se čovjek je popije pivo i rastane se s njim, otišao, ode od čovjeka, kad neće, sinoć popio pivo. Ti više... Ne trpe žene sad ništa na ono. Ništa. A ja po čitavu noć pečem ljebove i pogače razvijam. I opet ujutru samo nastavi, i ništa opet ne spale. Ujutru kad ustanu gore, oni ljudi pustaju sajdu, tude popiju kafu i odošli. Dovle snije gaze i meni, oni idu svi, niko se ne izuva, čizmurno. Nikad nisam rekla svom čovjeku, ja ću te ostaviti ovdje od tebe. Sada, sad im je baš godno. Ejdu, ne biže materi, najdu drugog i odmah pobignu za drugog čovjeka. To je najmilije. Ne znam kakav im je život mil. Ostaviti svoju djecu. Ja, djecu. Ja nisam mogla svoje djece ostaviti. Ja sam su dvoje djece i došla za nje. Ja nisam mogla. Mene da je zvao i mame se čini ona doba i Tito bio živ da me zovno, da rekne ostavi djecu, ja i ne mogla ostaviti. Ja. Eto. Pa to je majka, ko što kaže. Ne? Bez obzira kakva je sudbina, kakav je život. Ima radi svega ni pokajat. Nisam, nije mi rekao svoju. Da neće primi djecu. Eto. Zanio i školu, dao i obedvima srednju školu, javno i pol dana vudu, to malo, malo otac smo do... A ne, moja tić ovako, da. U pol dana javno svadba. Hvala Bogu, jel de? Nek su živi i zdravi samo. Nek su, i sad imam onaj, jedna je umrla prije, sad će biti 4. septembra sada. 9. Ja, bit će puni 20 godina, kako je umrla. Mam tamo nje dvije cure. Ostala dvoje djece, ko dva ptičeta na grani. Bili su u Italiji, radili su tamo. I ona je radila i on, djeta se tamo još vrtiće u školu. Djeta se sad tako snašla, sad tako lijepo žive. Oni danas dani. Nikad se nije promijenio, uvijek je isti, onaj kakaj... Poženio je se, ali nije se nikad promijenio, da me nije nazvao Nane i Dido i da nam ne dojdu, kad god dojdu. Dolazili su meni 4-5 godina, oni ženam, nisu imali gdje, dok nisu kupili stan. Ja i nikad nisam rekla ne smijete doći, eno vam sprat, dolazite kad vam je volja. Svakad. Ti si, kaže, mene su žene nagovarale kad se ono ženio. Ostavio ženu kod mene, a on otišao u Italiju, ja bih otirala. Otiću, volam kad ja njega volim i srcem i dušom, djete. Ja, nisu oni krivi što se tako desilo, što je tako sudbina. Bole se desila takva, nije se mogla izliječiti, umrla. A ako bude ona itek je žena, ona će moja Lejla 6 godina, ona imala. Šta će moje, tiče ona sa grane, ja sam Nina krenula. U 4. razred škole vrata, Fikre, idi pritvori na banju. Šta ćete, narasle su, hvala Bogu, cure obe, kuple sebi velik stan, radi. Moja Lejla radi u Veneciji, u bolnici, trebala je biti direktor, ali je uzela neke jezike, prožila je, mam ti ljubuče samo, ti trebaš tude ući, ti tude i prevedeš šta hoće, eto. Nek su vam živi i zdravija i vi, Boga mi, evo, toliko godina zajedno i da si dalje čuvate i pazite. Ja, zna i za mene, Lejla, ona starija nije buzna, čemu
privrgnuta na oni didi. Uče huda, rajzuje kod huće, radi svoje. Ove se da se troše po tome. Jeste, uzele su sebi dobar stan, ima iz jednog hodnika ona svoj stan, ona svoj. Ali uzele su tako da su sestre blizu, iz jednog hodnika. Da su vam, ko što kaže, žive i zdrave, da vas dođu posjetiti, a da ste i vi, Bogam, da se lijepo slažete. Da budu s vas i prošli puta sam je zatekla. Vakog, nakoga, bio sam prošli puta na električu. Nisam jedno poslala, pa mi žao bila. Jer došao sam posle do zaključka ko te je poslao. Dok učio sam ko je. Omela da Bog dao pamet. I onaj, ja sam kasnije, onaj, što sam ja bio u Nakiji. Ja sam bio više neki u depresiji. Ja vas, sve vašu kuću, evo sad ovog momenta, to sam trebao raditi i onda. Sve vaše uposlenike. Direktora, sve radnike, sve vas posalamljivam, pozdravljam. Aleikum selam, hvala. I svu svoju djetu. Da vam Allah dadne što više lijepih dana, što više zdravlja, zdravlje je najbolje bogatstvo. Yes. Što više zdravlja, što više lijepih dana, što više sreće, pa Bog me i posla. Amin, amin. I vama, Bogam, isto. Evo, Nana, još da poselam i da odjavim našu priču. Hoću svu svoju djecu da poselamim. Imam šestero unučadi, pet unuka i jednog unuka. Oženjen je njega i njegovu ženu salamim. On je u Njemačkoj, ona je u Ževiću. Svoju dragu Tiđu, Muniba, Zeta, Mevlidu, svoju ovdje i Seju, Zeta, svoju Samru u Tuzli, unuku, moj dragi, svoju Aidu, Tešnju i njeznu čerku, Lejlu, ono, Ajnu i Zeta, Zuhdiju i njegove to sinove i svog Kemu dragog u Italiji, njegovu ženu i svoje unuke i njihovu curcu, ma hiljadu im salama šalje njihova nana, ništa drugo. Da su živi, zdravi, eto i selami od nas, a vama hvala što ste nas ugostili. Ove u Bračanci, Jarane i prijatelje posebno, to su posebno, čelja, to su nema. To sam svezala sa njima, sam zaboravio što sam sa njima svezala. Ja nemam familije ovdje onako. Ma nema naki nigdje čelja. Eto da su živi, zdravi, selami od nas, a vama hvala puno. Salami njiha u Bračanci, Ibrahimoviće. I sad to spusti, hajci. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.